Saka daški on. A sakaš ili ti ga natreskam? Ne sakaš, a? Što, da me ga natreskaš? Aj natreskaj pa poslije će vidimo šta će se desiti. Čuj to. A šta će se desiti? Vidit ćete. Što, će pucaš opet po saobraćajcima? Vidjet ćete šta će se desiti. Ovo je opet pred... Možda na mene ne pucaš, a? Ovo je opet pred tebe. Boga mi ako nastavimo, Demak je neće on donac vidjeti samo mu svetlu objasni da se ne preti u ćelije, ne ide, nije red. Nemoj da ga diraš. Evo, snimajte, brate, snimajte. Kao udar. Dvajca mrtvi. Dvojica mrtvi. Bobi imaš tu jedan u teren, Bobi pazi. Gdje ste pičkice male, vi ćete da sudite, ja? Jebem vas sve. Oli, bija! Ajde, uzmi kola, ajde, otvaram gepe. Otvaraj gep. Bravo, ej. Nemam list, Ajde, nemam list. stavi ga. To je to, sedaju kola, beži. Begajte.